Ćao drugari, evo me na moru, tu je i kokoška. Nećete verovati šta se juče desilo. Išli smo da iznajmimo podmornicu! Ne možete da verujete kako je ta podmornica brza i kako ide duboko! Sednemo mi u podmornicu, upalimo je, stisnem gas kad ona i ukoči. Pitam se šta se desilo, a ono se uključila automatska kočnica! Zašto se uključila automatska kočnica? Zato što smo naišli na Atlantidu! Ako ne znate šta je Atlantida, pitajte nekoga, ali nemojte kokošku. I tako, mi se vozimo kroz Atlantidu. Mračno je, nema struje. I odjednom se pojavi jedna velika gladna riba! Htjela je da pojede našu podmornicu, ali ovoga puta imamo goriva. Ubacim u rikvec, stisnem gas i I ovoga puta smo dobro prošli! Ali kakav je to zvuk! Čekaj! Stani! Izgleda je pametna kokoška stisnula dugme za samouništenje! Spasavaj se ko može! I eto tako, podmornica je eksplodirala. Sada je tata ljut na mene, zato što je morao da plati podmornicu i svu štetu na plaži. Zato, drugari moji, sljedeći put kad iznajmite podmornicu, pazite da neko od pametnih drugara ne stisne dugme za samouništenje. Ćao! Ćao drugari, kliknite ovdje da bi pratili nove Ligu pesme. Pratite nas i na Facebooku, jer uskoro izlaze Ligu priče i najzanimljivije Ligu igračke. Vidimo se!